Kada tačno znate ko stoji iza protesta, možete ih uhapsiti, optužiti za bilo koje krivično delo. Međutim, s obzirom na to da je ovde reč o, tako reći, bezličnoj masi, to ne možete da uradite. U isto vreme, rešavanje situacije u takvim slučajevima je mnogo teže, jer vlasti ne znaju protiv koga da deluju. Ne postoji povezanost građana na ulicama i političara iz establishmenta. Za sada niti jedan reformistički političar nije podržao nasilje, a na ulici ne čujete bilo kakvo političko skandiranje ili pozive na oslobađanje političkih zatvorenika, kao što je to bilo 2009. Za mene je ovo vrlo zanimljivo. Čini se da ovde nije reč o organizovanom delovanju. Na ulice nisu izašli milioni građana koji imaju alternativnu viziju kada je reč o vladi, niti postoji vidljiva opozicija. Za sada možemo da govorimo o haosu na više lokacija.